Poštovane dame i gospodo, dragi prijatelji, hvala vam što ste i danas došli u Kulturni centar Novog Sada na tribinu mladih, gde ćemo govoriti o jugoslovenskoj tajnoj službi uoči i za vreme Drugog svetskog rata. Tačnije, govorit ćemo o čoveku koga slobodno možemo nazvati da je bio i srce i duša te obaveštajne službe. Naravno, radi se o vojnom atašeu Jugoslovenske ambasade u Berlinu, pukovniku Vladimiru Vauhniku. Čoveku koji se u to vreme našao, turbulentno vreme za celokupni svet, u epicentru svetskih dešavanja, gde su se našli najbolji obaveštajci iz svih zemalja sveta i gde su se svi trudili da prikupe što više informacija o tome šta se dešava u Trećem Rajhu i kakvi su im planovi, i on se pokazao među njima kao verovatno najveštiji, najsposobniji i čovek koji je uvek na vreme uspevao da prikupi najvažnije podatke. Ne samo za sudbinu njegove zemlje, što mu je bio prioritet Jugoslavije, već podatke koji su bili važni i za saveznike njegove zemlje. Zbog toga je negde pomalo tužno, u svakom slučaju, kada se suočimo sa tom činjenicom da malo ko zna za Vladimira Vauhnika. Samo ime Vladimir Vauhnik široj javnosti apsolutno ništa ne znači. Znam ja da je posao tajne službe takav da ti ljudi koji se bave tim poslom uvek ostanu negde u senci. I sam Vauhnik je rekao da ko se bavi obaveštajnom delatnošću, on ne može očekivati velike pohvale, ne može očekivati priznanja. Jednostavno, to nije predviđeno za njih, to je predviđeno za ove druge oficire. Ali Vauhnik je na kraju krajeva ostavio i svoje memoare, na kraju krajeva bilo je i drugi koji su njemu pisali, nemački obaveštajci su njemu ostavili svoje podatke, i onda, kada već imamo te podatke i imamo čoveka koji je sve to postigao, onda je zaista žalosno da ne znamo gotovo ništa o njemu. Ko je u stvari bio Vladimir Vauhnik? Vladimir Vauhnik je rođen u tadašnjoj Austro-Ugarskoj 24. juna 1896. godine u malom mestu Svetinje. Slovenac poreklom, roditelji su mu bili prosvetni radnici, od malena se interesovao za vojnički poziv, to mu je bila nekako prioritet, inače izuzetno dobar đak. Po završetku osnovne škole pohađao je gimnaziju u Mariboru i odlučio se da upiše i vojnu školu. Imao je tu nesreću da je tada izbio i taj čuveni prvi svetski rat, veliki rat, kako god hoćete, i on kao najbolji student od svih kadeta u svojoj klasi dobio je čin poručnika, iako nije završio vojnu školu, već je bio upućen na front u sastavu 17. pešadijskog puka, koji je uglavnom bio sastavljen od Slovenaca i Slovaka. Na istočnom frontu on se pokazao veoma dobro, ne samo kao sposoban mladi oficir, već kao izuzetno hrabar, dovoljno je pomenuti da je dva puta ranjavan na frontu, to dovoljno govori o svemu tome, a pred sam kraj rata bio je prebačen i njegov ceo 17. pešadijski puk na front prema Italiji. Tu je dočekao praktično slom njegove vojske. Postignuti su, tu je već i komandovo pukom, postignuti su neki dogovori o tome da će mu Italijani obezbediti, omogućiti da svoj puk povuče pod oružjem nazad u domovinu, međutim, oni su izigrali taj postignuti sporazum, zarobili su čitav njegov puk i njega, međutim, tu se već video njegov karakter, on je ubrzo pobegao iz tog zarobljeništva, pokazao se taj njegov hazarderski karakter, složit ćemo se, ako neko želi da radi u obaveštajnoj službi, želi da bude špijun, što bismo jednostavno rekli, onda mora imati malo tog hazarderskog karaktera, viška hrabrosti, a on je takav i bio. Vratio se u svoju domovinu, tačnije i njegova domovina je sad postala kraljevina SHS. On je odlučio da se priključi sada u vojsku kraljevine SHS. Tu je tada postojalo pravilo da svako od bivših austro-ugarskih oficira, ko se odluči da pristupi vojsci kraljevine SHS, da će dobiti čin više. I on je naravno pristupio i dobio odmah čin kapetana. I nastavio svoju karijeru, otišao u Beograd na dalje školovanje, na čuvenu Višu školu vojne akademije, koju su pohađali pre toga i Dragutin Dimitrijević Apis i Petar Živković, siva eminencija režima Aleksandra Karađorđevića, svi oni koji smo često pominjali na ovim predavanjima u Kulturnom centru, koji su igrali važnu ulogu početkom 20. veka, tako da možemo reći da je ta vojna akademija zaista bila rasadnik tih nekih važnih kadrova. On je u to vreme pokazao zaista izuzetan kvalitet kao mladi student, opet najbolji u generaciji, opet perfektan u svakom smislu, kako se to negde od njega očekivalo. Pokazao se izuzetno dobro i da ne treba da nas čudi što je u vojničkoj karijeri jako brzo napredovao. On je bio najmlađi pukovnik u vojsci Jugoslavije.
On je zadržan da bude profesor na vojnoj akademiji, bavio se strategijom. Kada su organizovani vojni manevri, on je bio taj koji je organizovao te vojne manevre. Pisao je veliki broj radova, sam kaže da mu to nije predstavljalo problem. Pisao je ogroman broj radova. Čak njegov brat pominje da je pisao i radove za svoje profesore ponekad, kako bi im, jel te, pomogao da imaju svojih radova. To je bila činjenica i zaista za Vauknika možemo reći da je bio izuzetno talentovan za taj vojnički poziv za koji se opredelio. I onda ne treba da nas čudi što je na kraju došlo do toga da u to jedno turbulentno vreme 1938. kada je i spoljnopolitička situacija bila izuzetno komplikovana, kada je i unutrašnja politička situacija bila izuzetno komplikovana u Jugoslaviji, on dobije tu važnu dužnost da ode na mesto vojnog ataše u Berlinu. Izbor njega je bio praktično, naravno zbog toga što se od njega moglo mnogo očekivati i što je imao taj veliki potencijal. On je to shvatio ozbiljno kako su svi očekivali od njega. Pripremao se izuzetno dobro za odlazak u Berlin, eto i sam kaže da je morao da pročita Mein Kampf, koji nije baš neko štivo bilo, ali mu je bilo neophodno da bi se uverio u to kakav je karakter režima s kojim će biti suočen. Pripremio je svoje planove kako će se ponašati u Berlinu, dobro je proanalizirao društvo u Nemačkoj tog vremena, zaključio je gde može naći svoje saradnike, kako može razviti svoju obaveštajnu mrežu, zaključio je da će to biti najlakše ako uspostavi kontakt sa tim ljudima u Nemačkoj koji nisu podržavali Hitlera i nacionalsocijalisti ili naciste. A to su pre svega bili plemstvo Nemačko, koje je bilo negde skrajnuto, marginalizovano, ali dalje veoma uticajno, pre svega u vojsci i diplomatiji. Zatim sama vojska, za koju Vauknik rekao da je sistem za sebe u Nemačkoj, čak i Hitler je morao puno opreza da nastupa prema toj vojsci, plašeći se ponekad njene reakcije i smene koje je vršio, vršio je sa puno takta. I na kraju krajeva to su te bila dva ključna centra na koje on želeo da se fokusira. Situacija za Jugoslaviju, njegovu zemlju, je postala posebno teška te 1938. kada je izvršen Anšlus Austrije, kada je Nemačka pripojila Austriju sebi. Jer tada prvi put Jugoslavija dobija granicu sa Nemačkom. Do tada je u jugoslovenskoj politici kao osnovni neprijatelj ili najveća pretnja po bezbednost zemlje percepiran niko drugi do Italije. Ali onog momenta kada je Nemačka izašla na njene granice, s obzirom na njenu agresivnu politiku, e tada je počele i sumnje da li će sledeća žrtva njihove politike u stvari biti Jugoslavija i da li će njihova ekspanzija, na primjer, prema Jadranskom moru ići preko Slovenije prema Trstu. To su bila neka razmišljanja o kojima i sam Vauknik u to vreme takođe razmišljao i nosio se s tom mišlju da bi do toga moglo doći. On je odlučio, naravno po dolasku i kada se sastao sa svim nadležnima s kojima je trebao da obavi razgovore, sa Geringom kao komandantom vazduhoplovstva, sa admiralom Rederom, komandantom Mornarice, sa von Braunhičem, komandantom kopnenih snaga, za koje je rekao da su bili zadovoljni njegovim izborom za mesto atašeja, jer su ga smatrali negde sebi bliskim čovekom, ili je bio austro-ugarski oficir pre toga. Posle toga je odlučio da primeni određene taktike kada je prikupljanje informacija u pitanju. Jedna od najvažnijih, kako on kaže, načina prikupljanja informacija je bilo uspostaviti prijateljske odnose s nemačkim oficirima, posebno s tim koji su bili protiv Hitlera. On je odlučio da organizuje jednomesečno večere. Bila je večera, na primjer, jedan mesec za vazduhoplovne oficire, drugi mesec za kopnenu vojsku, treći mesec za mornaricu i to se vrtelo, svaki mesec se to menjalo. Zašto? Jer on je zaključio da uz dobru hranu koju naručuju iz Jugoslavije, uz piće, uz rakiju, uz vino, i ti oficiri će reći neku stvar više koju možda inače ne bi rekli. Tako da možemo slobodno reći da se služi tim balkanskim gostoprimstvom. Inače, i sam je rekao da u to vreme nemački oficiri, bez obzira što su na visokim pozicijama, nisu baš bili spremni da odbiju besplatan ručak, tako da su rado dolazili na ta njegova kupljanja, što nam govori o tome da stanje u Nemačkoj, bez obzira kako je to delovalo u svetu, i nije bilo tako dobro. On je naravno pripremao, kako kaže, posle njihovog odlaska i određene poklone, neko piće, neke cigarete. Imao je zbog toga probleme sa Beogradom, ili iz Beograda su mu zamerali zbog velikog trošenja sredstava i zbog takvog ponašanja u Berlinu, međutim on kaže to i nije bilo toliko skupo, hrana u Srbiji, u Jugoslaviji, tačnije tada nije bila skupa, u Nemačkoj jeste, tako da na kraju krajeva kad su mi smanjili budžet, kako je rekao, onda sam svojim novcem naručivao tu hranu i to piće i uz tu veštu kuvaricu koja je, već kaže, više od decenije bila uz
uz samu ambasadu sve je išlo kako treba. Uspostavio je dobre prijateljske odnose sa njima, dobre prijateljske odnose sa nemačkim plemstvom i polako je počeo da prikuplja podatke. A jedan od ključnih zadataka koji je dobio na početku, odmah po dolasku u Nemačku, bio je naredba jugoslovenskog generalštaba da mora da im pošalje detaljan izveštaj o snazi nemačke vojske, jer to je ono što ih je tada najviše interesovalo i što je našu vladu, na kraju krajeva i vojsku, najviše plašilo. On je takođe sa drugim obaveštajcima, rekao sam da je Berlin bio centar obaveštajne delatnosti tog vremena, tu su bili najbolji obaveštajci iz drugih zemalja, takođe održavao dobre odnose i tu treba pomenuti i vojnog atašeja Čehoslovačke. Kada je njegova zemlja razbijena, on je napustio naravno Nemačku, a Vauhniku je ostavio svu svoju dokumentaciju i sve što je prikupio podataka o nemačkoj vojsci i sam Vauhnik kaže da mu to puno pomoglo. To je bio jedan detaljan spis svih raspoloživih divizija, njihovih sredstava, ali, kaže, ja sam tu već uočio da postoji jedan ozbiljan problem. To je bilo zastarelo. Ja sam uočio da se nemačka vojska dinamično menja. I onda se poslužio onim što je najbolje znao, a to je matematika. Bio je izuzetno veš matematičar. Odlučio da pravi proračune koliko može u stvari da se menja nemačka vojska iz meseca u mesec. Računao je koja godišta idu da služe vojni rok. Kada će stupiti u služenje vojnog roka. Kada će završiti, kada će doći novi. Tako je uspeo da proceni koliko oni mogu da obuče vojnika u jednom vremenskom intervalu. I to nije bilo dovoljno. Znao je da je privreda izuzetno važna delatnost. Kad god bi došla neka privredna delegacija iz Jugoslavije u Nemačku da razgovara o kupovini nekog oružja ili nekog materijala, on bi uvek išao sa tom delegacijom da upozna te direktore fabrika. Kako kaže, onda bi naručio, ako je neko baš važan direktor, neki orden iz Jugoslavije, pa bi mu poklonio taj orden, jel te, dodelio orden u ime svoje zemlje. Nemci su posebno bili slabi na ta odlikovanja i sa njima je uspevao takođe da uspostavi dobre odnose. I onda je preko tih direktora fabrika uspevao da sazna kakva je njihova proizvodnja, kojim stepenom ide, ukoliko smena rade, koliko proizvode mesečno, godišnje naoružanja. Onda je to računao sa godištima vojnika, koliko vojnika može da se opremi tim oružjem i on je došao do tada malo senzacionalnog saznanja, kako je rekao da će već u junu 1939. Nemačka imati ne 50 divizija kako je njemu čehoslovački ataše ostavio podatke, već imati 100 divizija. Kaže, kad sam sastavio taj izveštaj, poslao sam ga u Beograd, gde je to dočekano, da ne kažem, na nož. On je smatran čovekom koji je pao pod nemačku propagandu, možda i nemačkim špijunom, i već tu su krenule intrige negde protiv njega i razmišljanje da bi on trebao da bude povučen sa te pozicije. Naravno, bilo je mnogih onih koji su merkali tu njegovu poziciju, jer bilo je, jel te, za nekoga ko nije baš bio spreman toliko da radi, veoma ugodno biti vojni ataše u jednom Berlinu. Međutim, on je nastavio svoj posao dalje, uprko svemu. Sam kaže da je bila jedan važan događaj, to je poseta kneza Pavla Nemačkoj. Pre toga je bila proslava Hitlerovog rođendana i ogromna vojna parada, na kojoj su bili svi vojni atašeji, velike delegacije, a iz Jugoslavije je došao samo jedan ministar. I to je Nemce dosta uredilo. I to je Vauhnik primetio. Međutim, kaže, kad je doneta odluka o poseti kneza Pavla Nemačkoj, tu se stvar dramatično promenila. Nemci su bili prezadovoljni tom odlukom. Izuzetno ih je radovala vest da će doći knez, namesnik Jugoslavije, koji potiče iz jedne vladarske dinastije, da će doći jedan ugledni, naravno, predstavnik jedne ugledne zemlje, Jugoslavija je smatrana u to vreme uglednom zemljom, da će doći čovek koji je blizak Britancima, što ih je posebno radovalo, i na kraju krajeva to su mogli da iskoriste i za svoju javnost, da pokaže, eto, naša zemlja je naravno važna i ugledna, i doći će jedan knez iz dinastije Karađorđevića da poseti našu zemlju. I kaže, to je neverovatno, kao po direktivi svi mediji su pisali hvalospevo Jugoslaviji. Iz dana u dan predstavljena jedna divna zemlja, divnog jugoslovenskog naroda koji izuzetno voli nemački narod i kaže, jednostavno, takva kampanja je krenula iz dana u dan. Nemci su želeli da ta poseta prođe perfektno. Čak i upriličena vojna parada za dolazak kneza Pavla, nekako on kaže, puno manja od one koja je bila za Hitlerov rođendan. 30.000 su ljudi angažovali oko te posete. 30.000 SS-ovaca je učestvovalo da se prave špaliri, da se obezbeđuje to. Desetine miliona maraka je potrošeno. Šta je bila poenta? Pa poenta je bila dovesti kneza Pavla i tada ga već slomiti i naterati na savez sa Nemačkom. Naravno, Vauhnik je rekao da to nije prošlo onako kako su Nemci očekivali. Najbolje se to videlo iz jednog sastanka koji je došao na samom kraju, koji je trebao, posle te višednevne posete, koji je trebao biti protokolaran. On kaže, ja sam čekao u holu da taj sastanak prođe. Bilo je predviđeno protokolom pola sata. Došao je Hitler, tu je bio knez Pavle, Joachim von Ribbentrop, Gering, razgovarali su i Hitler je izuzetno besan izletao iz kancelarije. A
Knez Pavle, naravno, posle toga izašao, kaže, razgovarali smo o svemu. Meni je bilo jasno da ti razgovori nisu dobro prošli. A knez Pavle mi je tada rekao jednu stvar, kako je rekao, koja je bila izuzetno važna. On je tada Vauhniku rekao da on treba da se pobrine, da sačuva prijateljstvo Jugoslavije sa Nemačkom, a kako je rekao, on sam, knez, će se postarati da sačuva prijateljstvo Jugoslavije sa drugim zemljama. Sam Vauhnik kaže da ga ništa kao ta rečenica nije uverilo da knez Pavle izuzetno dobro razume međunarodne odnose i da shvata koliko je u tom momentu važno očuvati dobre odnose sa Nemačkom. Negde su tu imali isto stanovište i Vauhnik i sam knez namjesnik. Posle te posete on je užurbano morao otići u Hamburg, jer kao vojni ataše morao je da prisustvuje dolasku naše jedrilice Jadran u poseti Nemačku flotu, koja je trebala poseti Nemačku flotu. I on je naravno pojavio se tamo i kaže, iako je poseta kneza Pavla prošla ne baš uspešno, Nemci nisu promenili narativ u medijima. I dalje se zaista lepo pisalo o poseti o Jugoslaviji i kaže, ja sam tamo dočekan izuzetno lepo, dočekani su naši mornari kao pravi saveznici. I to mi je doprinelo, kako kažem, u tom smislu da je saznao neke stvari koje inače ne bi mogao saznati. Naprimer, neki oficiri su mu pomorski otkrili kada je on rekao da oni imaju prema procenama nekih 30 podmornica, oni su mu rekli, ma kakvi 30, to je za javnost, mi imamo preko 60 već podmornica koje se grade u tim i tim brodogradilištima. Naravno da je on to već sve pažljivo beležio i prikupljao. Posle toga, na njegovu sreću, tu se našao i Hitler u Hamburgu. Zašto umro jedan komandant vojne oblasti na severu, koji je bio blizak nacističkoj partiji, Hitler je želeo da mu da počast, sastao je tu taj vrh nacističke partije i tada im obelodanio da je sledeći cilj njihove akcije niko drugi do Poljska. I ne samo to, nego da je ta akcija, da će ta akcija verovatno biti sprovedena u delo zajedno sa Sovjetskim savezom, što se smatralo neverovatnim. Savez između komunista i fašista, to je bio jedan krajnje neprirodan savez. Nešto što niko u svetu nije očekivao. I Vauhnik kaže da je jedan brbljivi nacista, sekretar partije, jednostavno ispričao neke stvari koje očigledno nije trebao da ispriča i on je naravno i sam je imao rezerve prema tome, ali dobio je direktno te informacije, vratio se u Berlin, razgovarao s jednim nemačkim novinarom koji mu je rekao da je Goebbels naredio da krene kampanja protiv Poljske u medijima. To je njemu opet bio znak, ako kreće u medijima kampanja protiv Poljske, onda je tačno da se ide na Poljsku i odlučio je da pošalje i taj izveštaj. Poslao je izveštaj u Beograd, svako veče inače, od 12 do 1, on je komunicirao sa Beogradom šifrovanim porukama. Imao je tamo svoju vezu u Beogradu koja je imala šifrovano ime Žarko i slao mu je te poruke. Međutim, i taj njegov izveštaj je gurnut u zapećak, jer se smatralo da je taj savez negde nemoguć između Hitlera i Staljina. Tako i da te njegove informacije su opet ostale negde neiskorišćenje. Možemo reći da je naše analitičko odeljenje tu podbacilo ili politika, sami političari u Beogradu. Međutim, on je nastavio svoj rad dalje. Kada je bio svestan toga da se bliži taj rat, otišao je u nemački generalštab. On je sam znao da ga sigurno mu Nemci neće reći da počinje napad na Poljsku, ali razmišljao je, možda će nešto usput čuti, tu ima puno ljudi, neko će nešto govoriti. I uglavnom, kaže, dok sam boravio tamo, razgovarao sam sa nemačkim generalima, oni su me lepo primili kao prijatelja, saveznika, i kaže, onda sam čuo, prolazeći pored tih kancelarija, puno je ljudi, tu užurbano se radilo, da neko pominje objedinjavanje dve obaveštajne službe, dve armije na samom istoku zemlje. Ja sam zaključio, to znači da se na istoku zemlje nalaze dve armije, objedinjuje se njihova obaveštajna delatnost, šta to znači? Pa znači se da je napad na Poljsku već izvestan. Preko svojih austro-ugarskih prijatelja, nekadašnjih oficira koji su živeli u Beču, informisao se šta se tamo dešava, oni su mu rekli da čitav jedan korpus ide u Slovačku. On je bukvalno složio kockice. Dve armije na jednoj strani, korpus koji ide sa juga, tačno je procenio koliko će te snage biti kvaliteta, brojnosti, zatim je i automobilom otišao na istok, tu imao malo sreće, jer ga je jedan nemački oficir pustio da prođe misleći da je on nemački novinar, inače on je bio jedan poliglota koji je govorio šest stranih jezika, nemački je perfektno govorio, od detinjstva praktično. I on je tamo na licu mesta imao prilike da se uveri u brojno stanje, napravi čitav spisak jedinica i prenese sve to u Beograd, sa jasnom porukom da će do tog napada doći vrlo brzo, da Poljska ne može izdržati više od 20 dana ako se uključi Rusija u taj rat, ako se ne uključi Rusija, onda možda 30 dana. I u Beogradu je tek ovo dočekano na nož, pošto je ataše iz Poljske, iz Varšave, poslao poruku da će Poljska izdržati sigurno 6 meseci.
I tada je već situacija njegova postala, možemo reći, slobodno dramatično teška. Razmišljalo se sigurno i o njegovom povlačenju iz Berlina. Međutim, onda je počeo taj rat. Onog momenta kada su svi saznali za postojanje sporazuma između Hitlera i Staljina, njegovi izveštaji su se počeli da se vade iz fioka, da se prisete o čemu je on tada već pisao. I ne samo to. Posle svega toga, kada je Poljska pala za 18 nekih dana, ispostavilo se da je njegova procena bila skoro savršena. I tu je on obezbedio svoju poziciju sve do 1941. godine 6. aprila. Niko više nije sumnjao toliko u njegove izveštaje. Pitanje je bilo samo kako će ih upotrebiti. On je dobio odmah novi zadatak da sazna šta je sledeći napad ili plan napada Nemaca. U tom trenutku je situacija za Jugoslaviju postala pomalo, da kažem, dramatična, jer su stizale informacije da Nemci gomilaju snage u Slovačkoj, što je Jugoslaviju posebno zabrinjavalo. Ali moramo znati da su Nemci imali svoju kontraobaveštajnu službu koja je širila razne podatke, kako bi jednostavno zavarala gde će biti sledeći plan udara. Svi su očekivali da bi to trebala biti Francuska, logično je. Francuska je objavila rat Nemačkoj. Međutim, Nemci su širili podatke da bi to mogao biti Balkan. Čak i Jugoslavija izvršila delimičnu mobilizaciju tada, plašeći se, jer znaju da preko Slovačke i Mađarske oni jako brzo mogu doći do Rumunije i Jugoslavije. Ali uprkos svemu tome, Vauhnik nije verovao u te podatke, ali na naređenje svojih, da kažem, pretpostavljenih iz Beograda, odlučio da ode lično u Slovačku ispita. Kad je došao na lice mesta, vidio da tu radi se o nekoliko divizija, on je zaključio za napad na Jugoslaviju treba minimum 30 divizija, a tu ima 3, 4, uvrh glave 5 divizija. Druga stvar, nema infrastrukture, ništa nije pripremljeno za snabdevanje, on je dobar logističar, zna kako se to odrađuje, ne može vojska krenuti pa ići u ofanzivu, to treba ceo teren da se pripremi. Snabdevanje, municija, telekomunikacije, sve što je neophodno. I onda je naravno vratio se i zaključio da toga nema ništa, da je to prazna priča, nastavio da istražuje dalje. Pravilno je procenio da je za to krivi podaci koje nisu slali obaveštajci naši. Jer naša vlada je ponekad imala praksu i vojska da angažuju ljude koji nisu profesionalni obaveštajci. Pa i pošalju neku poslovnu misiju u Slovačku da oni zabeleže šta se tamo dešava. Međutim, sam Vauhnik kaže ako neko nije profesionalac, ako on vidi na stanici ogroman broj tenkova, on će zaključiti ovo je strašno, poslaće izveštaj da se okuplja velika vojska. Tako da su ti izveštaji nisu stigli slučajno, ali su stigli. Međutim, kaže i rekao je da se i sam u jednom momentu zaista zabrinuo za stanje u Jugoslaviji, jer Ivo Andrić, koji je bio ambasador tada u Berlinu, ga je jedno jutro probudio u 2 sata, zvao da hitno dođe u ambasadu. On je došao u ambasadu, tu je bio rumunski ambasador, njihov vojni ataše, i oni su rekli da su dobili informaciju da napad na Jugoslaviju kreće sledeći dan i na Rumuniju. I Vauhnik je toga potpuno prenerazilo. Znao je da njegovi podaci o tome ne govore, pogotovo što on ima sasvim neke druge podatke. Međutim, kaže, kada sam se malo presabro, odlučio sam da jasno zauzmem stav da ne možemo slati tu poruku u zemlju, jer ko zna kakav skandal možemo da napravimo, da počne mobilizacija i gde to sve može odvesti. I onda je zaista poslao tu poruku, ali zašto? Pa zato što je on u tom trenutku već čvrsto uveren da će sledeća žrtva Hitlera biti Danska i Norveška. Njegovi podređeni koji su radili s njim u ambasadi, niži oficiri, njegovi pisari, pomoćnici, oni bi obično posle završenog posla odlazili na neko piće u kafanu. Tu se sastajali sa nemačkim podoficirima, sa tim običnim radnicima koji su radili na poštama i tako razgovarali. Vauhnik bi im dao nešto novca više da imaju da plate neko piće, više da časte te Nemce, da se sprijatelje s njima i da prikupe neke informacije. I oni su mu svi obavestili ga da Nemci ne idu na Balkan, ne idu ni u pravcu francuske granice, već idu ni više ni manje nego prema Danskoj, na sever. Druga stvar, kaže, Vauhnik je pričao o tome da je u Beogradu bio jedan mladi student iz Beograda, znači da je u Berlinu bio jedan mladi student iz Beograda koji je dugo studirao. Nije mu baš išli studije od ruke, ali kaže da je bio izuzetno popularan među ženskim svetom. I u njega se zaljubila jedna žena nemačkog oficira i Vauhnik naravno nije mogao da propusti tu priliku i tražio je od tog mladića da prikupi što više podataka od žene tog oficira i kaže da se mladić pokazao kao izuzetno vešt obaveštajac, iako bismo ga mogli nazvati honorarnim obaveštajcem, ali uglavnom on je svojoj, jel te dragoj, rekao da se jako brine za sudbinu svoje zemlje i da se boji da će ona biti napadnuta, na što mu je ona rekla da ne treba nikako da se brine, jer njen muž je otišao na sever, što znači prema Danskoj i Norveškoj. Zato je Vauhnik bio toliko ubeđen da taj napad neće ići na Jugoslaviju, pogotovo kad je razgovarao i sa holandskim vojnim atašeom, koji je rekao da iz svojih informacija
on sam dobio podatke od nemačkih izvora da će doći do napada na Dansku i Norvešku. E onda se Vauhnik odlučuje da šalje izveštaj u Beograd, 5 dana pred početak tog napada, da će doći do napada na Dansku i Norvešku. To se zaista i desilo. On se brinuo da li je jedna od njegovih poruka koju inače slao stigla na vreme. Pitao je svoje nadređene, čak i to rekao, da li je ta poruka stigla na vreme. Oni su rekli jeste, ali niste decidno naglasili da će doći do napada, tako da to nismo baš shvatili da je toliko hitno, ali jesmo, prosledili smo Britancima nekoliko, pa čak jedan dan ranije, mislim, taj podatak. Britanci nisu ništa preduzeli, iako su imali taj podatak. Kao što dobro znamo, čak Vauhnik kao vešt strateg je rekao da je propuštena velika šansa da se zauzme luka Narvik prema Atlantskoj obali, koja bi omogućila da se blokira izlaz nemačke flote iz danskih i norveških luka ili nemačkih luka na severu, što je mogla biti strateški važna akcija, međutim to se nije desilo i jednostavno ta informacija apsolutno nije iskorišćena. I kaže, posle toga smo svi znali šta je sledeće. Ovaj put nije bilo zabune, to će biti Francuska, jedino ne znamo će biti preko Mažino linije ili će ići preko Belgije i Holandije. Kaže, međutim, meni je došla, kako je rekao, jedna delegacija, ni manje ni više iz Jugoslavije, htela je da kupi gumene čamce, koji su Nemci već proizvodili, dobre gumene čamce. Mi smo pregovarali sa Nemcima, međutim, Nemci su rekli da nemaju uopšte gumenih čanaca, da su sve isporuke već izvršene i da su rezervisane sve buduće isporuke. Kaže, to mi je bilo jasno kao dan da će napad ići sigurno ne čamcima preko Mažino linije, nego verovatno preko kanala i reka u Holandiji i Belgiji. I sve podatke dalje je on zaista perfektno slao. Kada ga je vlada pitala da li će posle sloma francuske vojske ići napad na Englesku ili će se ići prema Parizu, on je jasno saznao podatke, vratio u Beograd, napad ne ide prema Englesku, ide se prvo na Pariz, završava se sa Francuskom, a onda ćemo dalje videti. Međutim, onda kada je Francuska uništena, e tada i njemu situacija, kako kaže, postaje takva da je zaista dramatična. Jer on je svestan činjenice da Nemci u tom trenutku su završili posao skoro u Evropi. Imaju već 160 divizija sa kojima sad više ne znaju šta će. A njega najviše zabrinjava što tih 160 divizija apsolutno nije raspušteno. One su i dalje pod oružjem. On sam zna da za napad na Englesku, što se očekuje, ne treba više od 40 divizija, niti se može izvesti to sa više od 40 divizija, nema prevoznih sredstava za više. Druga stvar, mora se obezbediti podrška avijacije, što znači da nemačka avijacija mora potpuno da uništi britansku avijaciju, kako bi se obezbedilo iskrcavanje na ostrvo britansko. I on je razmišljao o tome, možda je to jedna od opcija. Otišao je kod Geringa, dobio dobar poziv, dobar povod da ide da razgovara sa Geringom, pošto je znao da je on zadužen za vazduhoplovstvo, naravno, u tome što je kasnila isporuka aviona za Jugoslaviju, koju je Jugoslavija naručila od Nemaca. Tu se radilo oko 100 aviona i isporuka nije stizala. I njemu je to bio savršen razlog da razgovara sa Geringom, međutim, tu ga je zaustavio Geringom pomoćnik i rekao je, nemojte razgovarati sada sa komandantom, jednostavno, on je izuzetno besan zbog situacije kakva je u vezi Britanije i kaže, suštinski Vauhniku je tu postalo jasno da situacija u Britaniji nije imala dobra i da će se teško ići na operacije protiv Britanije, jer Gering bi suprotno bio veoma zadovoljan. Odustao je od posete njemu tada i ne samo to, tada mu je bilo potpuno jasno kada je pogledao i vremenske prognoze da napad neće ići preko kanala, već da mora se tražiti nešto drugo. Za nas je bilo posebno opasno tada što se govorilo već o ulasku nemačkih snaga u Rumuniju, to je kraj, već tračenje druga posle sloma Francuske ide se u drugu polovinu te 1940. godine, ima još vremena za neku vojnu akciju, znači nije još došla zima, i ono što je Vauhnik predviđao, onda verovatno ostaje opcija napad na Severnu Afriku. Međutim, procenio je da za Severnu Afriku opet treba nekih 10, 20, 30 divizije, ne više, što znači da Nemci dalje imaju 120 divizije na raspolaganju, koje ne povlače nazad. E zato se on najviše brine za Jugoslaviju. Šta ako sledeći napad ide na Rumuniju, na Bugarsku, da bi došli na Tursku, pa da bi išli na Suetski kanal i tamo opkolili Britance u Egiptu? Da li će Jugoslavija biti u potpunosti opkoljena? Onda dobija informacije da Nemci ne samo da neće pustiti svoje divizije kući, neće vojnike pustiti kući, nego povećavaju broj vojnika, kako se govori, dramatično povećavaju broj vojnika. E tada je zaključio da mora ići kod Geringa i da traži konačno te avione da se isporuče. Došao je kod njega, Geringa je, kaže, primio, pošto je više puta s njim razgovarao neformalno
u svojoj kancelariji, u kućnom mantilu, da tako kažem, držao ga je za ruku, šetali su po kancelariji, što je bio neki manir neposrednog razgovora Geringa, i kaže, tom prilikom je počeo svoj monolog, kako je to obično bilo, i počeo je da mu govori kako se Jugoslavija ne ponaša kako je očekivano, da je novo vreme došlo u samoj Evropi, da Nemačka gradi novu Evropu, da Jugoslavija mora da zauzme svoj stav, i kaže, ja sam ga tu jednostavno prekinuo. I pitao sam ga za te avione kada će biti isporučeni, i drugu stvar sam rekao, pa zar se vi bojite zaista sa armijom od 150 divizija da bi Jugoslavija s ovim avionima mogla nešto da vam naškodi? I kaže, Gering je tu odgovorio u besu, kako i 150, mi imamo 240 divizija. I kaže, tu je zaćutao, pošto je shvatio da se izlanuo, nije trebao nešto da kaže što je rekao, i nastavio je priču dalje. Posle toga smo dobili, ako se ne varam, 3 ili 4 aviona, od tih obećenih 100 i nešto, ali to je bilo jasno da se nema poverenja u Jugoslaviju više, a njemu je bilo jasno da sa 250 divizija se ne planira napad na Severnu Afriku, već je verovatno sledeći napad ići na Sovjetski savez. Jedino što mu je očekivalo da nađe, jedno što je očekivalo da nađe potvrde za taj napad. Za njega je to bio dramatično važan moment. Inače je smatrao, kada je došao u tu ambasadu u Berlinu, da je to velika prilika za svakog vojnika da se dokaže u jednom takvom momentu. On je krenuo da prikuplja bilo kakve podatke o eventualnom napadu na Sovjetski savez. Podaci su mu stizali polako o tome da se popravlja železnica na istoku tokom zime, da se već u rano proleće 1941. već krajem februara, početkom marta, u stvari počinje sa popravkom kanala koji vode na istok. Znao je da sve to treba za snabdevanje nemačke vojske. Ali ono što je, kaže, bilo ključno za njega tada je, su bili podaci koji su počeli da stižu. Ti podaci su došli upravo iz tih krugova oficira s kojima se on viđao, nemačkih oficira, koji su njega praktično prihvatili kao deo svog zavereničkog kluba. To su oficiri koji su bili protiv Hitlera. Oni su njega koristili na taj način što je on omogućavao da neke poruke razmenjuju međusobno preko svojih kurirskih službi, a on je za uzvrat od njih dobio informacije šta se dešava u Nemačkoj. To nije bila ni malo laka, već veoma dramatična i opasna igra, ali se zna, ako bi Hitler za to saznao, svi bi izgubili glave. Međutim, on se sprijateljio sa bliskim saradnicima admirala Kanarisa, šefa kontraobaveštajne službe u Nemačkoj, koji je bio, ispostavit će se, glavni izvor informacija saveznicima sve vreme rata. Čovek koji je potkopavao Hitlera i sopstvenu državu u tom trenutku, smatrajući Hitlera pogrešnim, da tako kažem, da vodi Nemačku pogrešnim putem. Vauhnik je praktično postao čovek koji indirektno preko njegovih ljudi dobijao informacije šta se dešava u Nemačkoj. I na jednom sastanku sa tom grupom oficira, on sam je rekao da je jedan od tih oficira koji kasnio na sastanak došao i ne ustručavajući se pred njim, pred svim drugim oficirima, doslovce rekao, doći će do napada na Sovjetski savez. Svi nemački oficiri, kažu, u tom trenutku su zaćutali, pognuli glave i svidjelo se da su svi zabrinuti. Zašto? Pa zato što su to uglavnom bili oficiri iz odeljenja za snabdevanje, odeljenja za municiju i oružje. Oni su napravili procenu već bili, da Nemačka ako ne završi rat do zime 1942. da ona u 1943. gubi inicijativu na svim frontovima, jer nema kapaciteta za snabdevanje tolike vojske. Hitler je planirao da taj rat završi za 50 dana napad na Sovjetski savez. Međutim, svaki ozbiljni oficir je predviđao da je tako nešto nemoguće. Nemci su samim tim bili veoma zabrinuti. Jedan od glavnih izvora, kako ga Vauhnik u knjizi naziva major P, pretpostavlja se da je to verovatno major Pabst, koji je bio blizak prijatelj Kanarisa, inače Kanaris i on i Tomas i svi ti generali iz tog snabdevanja su bili povezani još od 1919. godine, kada su gušili komunističku pobunu i kada su učestvovali u likvidaciji Roze Luksemburgo i Karla Liebknechta, u stvari vođa komunista u to vreme u Nemačkoj. Tako da su oni tu povezali negde zajedno i od tada su izuzetno štitili jedni druge i protežirali jedni druge. A Pabst je bio zadužen u stvari da prenosi informacije od Kanarisa prema Vauhniku. To je možda bila i neka indirektna komunikacija, jer se znalo da su Britanci pod velikim pritiskom obaveštajne službe Nemaca. Tako da je ovo verovatno bio neki ventil preko koga se lakše moglo proći. E, u takvoj situaciji Vauhnik, dobivši tu informaciju, želeo je da je proveri. I razgovarao je, kako kaže, sa majorom P, to je verovatno taj major Pabst, i on mu je doslovce rekao da
doći će do napada, u stvari trupe se već prebacuju, tu se radi o drugoj nedelji marta 1941. godine. Hitler je rekao da će taj rat trajati 50 dana, on je tražio da počne u maju, međutim, generali su ga ubedili da odloži za 22. jun, ne tačno 22. jun, za kraj juna, početak jula, pošto je nemoguće izvesti blitzkrieg u močvarnom području Rusije u proleće. To je jednostavno nemoguće. Sad to pažljivo pazite što sam rekao, jer se često kod nas provlači ta teza da je Jugoslavija spasila Sovjetski savez sloma. Zašto? Jer smo mi u stvari onemogućili da već u maju Hitler napadne Sovjetski savez. Mi sad vidimo da oni uopšte nisu planirali u maju da napadnu Sovjetski savez. Hitler je to planirao, ali generalštab ga je uverio da to nije moguće. E, to je jedna od važnih teza. Posle toga Vauhnik kaže da ni to nije bilo sve od informacija, već mu je jedan od oficira dostavio dokumenta sa brojem armija, sa divizijama, sa njihovim sastavom, brojnim stanjem koje će izvršiti napad na Rusiju. Sve je apsolutno imao u svojim rukama nekoliko meseci pred napada na Sovjetski savez. Sve je to odlučio odmah da isporuči vladi u Beograd, na prvo mesto generalštabu. Generalštab je dobio te informacije, onda je razmišljao da li je to dovoljno, pa i za svaki slučaj sve informacije prosledio je adjutantu kneza Pavla, pa je onda razmišljao da li je to dovoljno, pa je razgovarao sa sovjetskim vojnim atašeom i rekao mu da njegova saznanja govore da će njegova zemlja biti napadnuta, ovaj ga je uveravao da to nije tačno. Sam Vauhnik kaže da ga je to najviše uverilo da sami Rusi znaju da će biti napadnuti. Onda je odlučio da obavesti i Britance o tome, pa je znao da jedini preko koga može da obavesti Britance su u stvari ni manje ni više nego Šveđani, švedski vojni ataše koji je bio s njima u vezi, pa se i njemu obratio, pa je smatrao da ni to nije dovoljno, pa je taj izveštaj poslao i vojnom atašeu Jugoslavije u London za slučaj da ovaj izveštaj ne dođe. I sam kaže, ja sam u tom trenutku, da je on u tom trenutku mislio da on ima ključ rata kada je u pitanju Jugoslavije. Jer on je prvi put tada poslao politički izveštaj. On je uvek slao vojne izveštaje, ali ovo je prvi put bilo politički izveštaj, gde on daje i svoje zaključke, gde kaže planira se napad na Sovjetski savez, što znači da Jugoslavija treba još koji mesec da drži dobre odnose sa Hitlerom i sačeka da se Hitler uplete u rat u Sovjetski savez, pošalje svoje trupe tamo i samim tim će pritisak na Jugoslaviju oslabiti. A Jugoslavija će moći da odigra ključnu ulogu u ratu. Zašto? Jer će ostati neokrnjena, a kao takva može poslužiti kao baza saveznicima za iskrcavanje u Evropu, meki trbuh Evrope. Zbog toga on insistira da taj izveštaj ide Britancima. Jer on ima jako loše mišljenje o Čerčilu, ali misli da britanski oficiri imaju dovoljno razuma da shvate da Jugoslavija može igrati važnu ulogu u tom ratu. Zato on obaveštava sve okolo sebe, naravno obaveštava i Sovjete, iako sam priznaje da ga malo radovao taj napad na Sovjetski savez, upravo zbog sudbine Jugoslavije, mislio da će Jugoslavija biti pošteđena time, ali ipak obavestio Sovjete da se što bolje pripreme za taj rat, jer nije red da Hitler pobedi u tom ratu, već da bude onako kako je predviđao i nemački samo odeljenje za snabdevanje. To je bila poenta. I onda mu je ostalo samo da čeka, sa zebnjom čeka šta će se dalje desiti. 25. marta, kada je, inače, i to je važan podatak, Ivi Andriću je rekao takođe šta je saznao i rekao mu je da on lično obavesti ministra inostranih poslova i da nikom drugom ne govori. Znači, bukvalno nema mesta na koje važnije nije poslao tu informaciju. I onda 25. marta, kada je knez Pavle u Beču potpisao taj sporazum sa Hitlerom, on je bio uveren, ne knez Pavle, doduše, potpisala je vlada, ali knez Pavle se negde složio sa tim, Cvetković i Cincar Marković su potpisali. Tada je on bio ubeđen da je stvar sprovedena u delo, da je vlada primila njegovu poruku i da će sve ići svojim tokom. Kaže, u Berlinu tih dana je bilo oduševljenje prema Jugoslaviji. Ljudi sa suzama u očima su mu prilazili i čestitali na tom paktu, govorili o tome da je Jugoslavija jedini iskreni saveznik Nemaca, da Nemci nemaju bližeg nikoga, da je sad pobeda na dohvat ruke kad je Jugoslavija tu, cenila se vojna moć srpske vojske iz Prvog svetskog rata, pa se to negde automatski prenosilo na Jugoslaviju, mada mi znamo da nije bilo tako. I kaže, onda kao grom iz vedra neba ga je pogodio 27. mart i vesti koje je tada dobio da je grupa oficira na čelu sa Dušanom Simovićem i Borom Mirkovićem izvršila vojni puč. Kaže da mu je to bio najtužniji dan u životu, jer sve što je uradio, sve što je postigao, izveštaje koje je poslao, su pali u vodu sa tim činom. On je inače umeren čovek i kad piše svoje memoare, ali prema
Bori Mirkoviću i Dušanu Simoviću nema ni malo umerenosti. I prema Winstonu Čerčilu. Njih tu negde, svoj izliv besa se graniči sa izlivom besa prema Hitleru ili prema Ustašama. Tu nije imao neku posebnu razliku. Za Dušana Simovića je rekao da je bolesno ambiciozan oficir slabije sposobnosti. Za Boru Mirkovića da lako padne u emocije i onda donosi nepromišljene odluke jer nema nekih vrednijih kvaliteta. Posebno ga je pogodilo što se to desilo među oficirskim korom. On je uvek sumnjao da je, kako govorio srpski seoski političari, oni su skloni da vode tu ura politiku, ura patriotsku politiku. I od njih se moglo očekivati svašta. Ali ovakav nepromišljen akt, on to od vojske nije očekivao, jer je vojsku smatrao razumnijim delom jugoslovenskog društva. Znao je da vojnici znaju u kakvom je stanju jugoslovenska vojska i da ih neće gurnuti u rat koji ne mogu da dobiju. Sam je rekao da 90% oficira je bilo protiv tog čina koji se desio, da je to njegovo uverenje. Druga stvar, naravno, svoje izlive besa je usmerio na Čerčila, za koga je rekao da je čovek koji je sklon perverznim avanturama, nije mu bio to prvi put, da ni manje ni više nego skrenuo pažnju na to da je njegova zemlja postala Jugoslavija, nažalost, žrtva takvih njegovih avantura. I da jednostavno on nije prihvatio i primio poruku koju je dobijao, verovatno i od svojih oficira, da nije logično Jugoslaviju gurati u taj rat. Čak brat od Vauhnika, Vladimira, Miloš Vauhnik, govori da je on znao za zaveru koja se sprema u Beogradu i da je on obaveštavao oficire da se zavera mora odložiti ako već ne može da se ne sprovede. Odložiti pa neka se sprovede, ali posle napada na Sovjetski savez. Međutim, naravno da to nije prihvaćeno i njemu je ostalo u Berlinu sledeći dan da objašnjava Nemcima šta se to desilo. Ivo Andrić mu je dao instrukcije da treba da zastupa stav da to nije usmereno protiv Nemačke. On je to i zastupao, međutim video je da stav nemačkih oficira više nije prema njemu kao što je bio dan ranije, pogotovo dan ranije. Inače, on je bio uvek praćen od strane dva automobila Gestapova. Čak kaže, kad je išao kod frizera, ušao bi jedan agent Gestapova i seo bi kod njega tu kad čeka šišanje. Međutim, 25. marta, kad je potpisan protokol, Gestapo je nestao. Nikoga više nije pratio. A 27. marta sve se vratilo opet u normalu. Kažu, on tada smatra da je sve bilo jasno, da više nije bilo izbora, da se znalo šta čeka Jugoslaviju. Za njega je jedan tu došao takođe od ključnih momenata. On je bio u ambasadi, kada ga je zvao jedan od njegovih podoficira i kada mu je rekao da je dobio poziv za njega i da mu je taj prijatelj rekao da je tražio njega, pošto on nije u kancelariji, on se ponudio da prenese poruku i kaže, taj prijatelj mu je rekao da počinje napad na Jugoslaviju, planiranje, 6. aprila, rano ujutro, i da će odmazda biti posebno usmerena na Beograd. Kaže, ja sam znao da se prisluškuje taj telefon i odmah je otišao kod Nemaca tražeći objašnjenje, pošto je naravno rekao im da je dobio takvu informaciju, a nikoga od vojnog vrha pre toga nije obavestio napad na Jugoslaviju. Njega su uveravali da se o tome naravno ni ne govori, da su to budalaštine, da to nema nikakve veze. On je znao da to nije naravno tako, kontaktirao je svoje veze u nemačkoj vojsci, čekao je uveče razgovor, informacije, uveče su mu javili da mu je ostavljena jedna poruka kod garaže u ciglama, u zidu. On je sačekao da zaspu agenti Gestapova, izašao, otišao do garaže, izvukao poruku i tu mu je jasno bilo rečeno 6. aprila počinje napad, odakle ide napad, sa koliko tačno divizija, iz kojih sve pravaca ide napad, glavnina udara da ide u pravcu Makedonije, Vardarske doline, drugi pravac preko Mađarske, sve do detalja, čita plan napada. On to šalje, naravno, u Beograd i onda se dešava ono što mi dobro znamo, da 6. aprila nije oglašena ni uzbuna, nego je čak Dušan Simović, predsednik vlade, organizovao na taj dan venčanje svoje ćerke. Što je vrhunac nerazumnosti tih ljudi koji su u tom trenutku izvršili taj puč. Tog 6. aprila, posle toga, sudbina Vauhnika je negde bila već označena zahvaljujući besu koji je izazvao u Nemačkoj. Hitler je bio izuzetno besan na njega. Nemci su imali svoje špijune u Beogradu i oni su javili da je Vauhnik izvestio neposredno posle sastanka koji je bio u nemačkom štabu i dogovore napad na Jugoslaviju. Bukvalno ni dan kasnije Vauhnik je obavestio o tom sastanku i da je počeo i da se planira napad na Jugoslaviju. Tako da kaže da je Hitler bio toliko besan da je psovao po kancelariji
i generale i ostale, besan zbog toga što cure te informacije, ali je znao da su i ranije curale informacije. Inače, Vauhnik je sam rekao da je uvek znao šta razgovaraju Hitler i Mussolini. I to sasvim neočekivano. Imali su niz razgovora, ali kaže, njemu je jednostavno u ambasadu jedan dan došla jedna devojka i davala mu pismo i rekla da je to važno da ima to pismo. I on je uzeo, otvorio pismo i tu spisak tema za razgovor između Mussolini i Hitlera. Ni sam, kaže, nije znao dakle stiže ta informacija. Jednom je slučajno nju, tu devojku, video kad je otišao u Ministarstvo inostranih poslova Nemačke nekim poslom. Naravno, niti se o njoj javio, niti ona njemu, ali je tad postalo jasno da to stiže iz Ministarstva inostranih poslova. Ali svaki sastanak on bi dobio pred sastanak teme razgovora koje će se voditi. I naravno, sve to je redovno slao. On je bio praktično, možemo slobodno reći, jedan od najobaveštenijih, ako ne i najobaveštenijih, ataše, vojni ataše u Berlinu tog vremena. I zaista možemo reći da su te njegove akcije i prikupljanje podataka bili u svakom smislu perfektni. Ali je veliki problem što nisu na adekvatan način iskorišćeni. Naravno, Nemci su našu ambasadu posle toga zadržali jedno vreme, pa je vratili u Beograd, nisu je isporučili u Švajcarsku, kako to obično bude, po diplomatskim pravilima u neutralnu zemlju, a Vauhnika su odmah u Beograd uhapsili i vratili ga u Berlin, tako da je napravio uzaludno taj put i vratili ga ni manje ni više nego u glavni stan, da tako kažem, Gestapoa, gde su ga stavili, jel te, u zatvor, te u podrumu su imali svoje kazamate i gde je 4 meseca proveo na ispitivanju. Nije pomagalo ni njegovo pozivanje na diplomatski imunitet. Smatrali su da Jugoslavija više ne postoji, ne vredi, ne postoji nikakav diplomatski imunitet za njega. Tu inače bila kancelarija Himmlera. On sam je rekao da jednom pre toga video Himmlera i to uoči posete kneza Pavla Berlinu. Kaže da su Nemci, ono što sam pominjao, bili opsednuti odlikovanjima, pa su tražili 540 odlikovanja od Jugoslavije da dobiju prilikom posete kneza Pavla. Naravno da to nije bilo moguće, ali preko 100 ipak dodeljeno. Vauhnik je pravio spisak onih koji su mu najvažniji da dobije ta odlikovanja. Među njima našao se Himmler, jer je njegov adjutant u više navrata dolazio da traži to odlikovanje. I uoči posete kneza Pavla on mu je odneo to odlikovanje i kaže Himmler ga je sačekao u svečanoj uniformi, sa nekom detinjom radosti je uzeo taj orden i onako bio baš srećan što ima taj orden. I kaže, posle toliko vremena je Vauhnik dočekao da opet bude u toj zgradi, ali ovaj put da bude u podrumu u tim kazamatima. 4 meseca ispitivanja, mučenja, kada je završio taj proces ispitivanja, njegov brat koji ga je posle toga video nekoliko meseci je rekao da se taj čovjek potpuno promenio, da ga nije mogao prepoznati. Imao je crnu kosu, posle toga imao sedu kosu. Pogled mu je bio da bojažljiv, drhtao je, jednostavno nije mogao da ga prepozna. Pričao je njegov brat sa njim o tome šta mu se tamo dešavalo, međutim on nije volao o tome da priča. Spomenuo je jednom da su mu obično nešto sipali u hranu, verovatno, jer bi kad bi uzeo hranu, odmah posle toga zaspao. I posle toga su mu davali neke injekcije koje se on kao krosan sećao, ali nije znao šta je. Mi možemo da pretpostavimo da su to pokušaj drogiranja, ne bili izneo podatke koje nije želeo da iznese. Naravno da je on kao obaveštajac već bio spreman za to ispitivanje. On je unapred smislio odgovor na svako pitanje koje ćemo onim eventualno postaviti. Ali ono što nije mogao znati, da li su Nemci imali izveštaje koje je on slao u Beograd. Jel one i svoje arhive on je uništio ili sakrio? To nisu uzeli u svoje ruke. Ali ako u Beogradu ima izveštaje, onda znaju sve i s kim je bio u vezi i šta je sve radio. Međutim, kaže da je on kroz razgovor sa ispitivačima shvatio da oni imaju samo fragmente. Neko je u Beogradu očigledno dolazio do tih podataka, ali ili bi uleteo u kancelariju pa prepisao deo izveštaja, ili bi iz kante za smeće uzeo pocepani deo izveštaja, pa bi pokušavao da složi priču. On je shvatio da mu tu ne preti neka opasnost. A jedan od ispitivača ga je praktično upozorio da nije razbijena jugoslovenska šifra. Tako da je tu bio bezbedan, jer te poruke koje su šifrovane jednostavno nisu mogle biti čitane ili nisu razbijene. Što znači da je, očigledno su se njegovi prijatelji u Berlinu postarali da neko od ispitivača koji bude tamo pošalje tu poruku njemu, da jednostavno što se toga tiče može biti miran. Posle 4 meseca, kada od njega nisu saznali ništa i kao sam, što kaže, više od njega nije bilo nikakve vajde, jer je uveliko trajao napad na Sovjetski savez, inače su puštali priču da on komanduje nemačkim jedinicama u napadu na Sovjetski savez i da je odao sve sovjetske špijune u Nemačkoj. Posle toga su odlučili da ga puste. Inače, kaže da je za to saznao nešto ranije, jer on je tražio knjige. Na kraju su mu ipak dozvolili da čita knjige u zatvoru. I kaže, u jednoj knjizi koju je popravio, uvek kad dobio knjige, on je otvarao i gledao svaki detalj i našao jednu sakrivenu poruku.
gde mu je rečeno da će biti pušten i da traži da posle toga ide u Slovačku ili u Hrvatsku. I zaista je bio posle toga pušten, otišao je u Berlin, onda su ga ponovo pozvali u Gestapo, ponudili mu da bude službenik u Krupu, u toj kompaniji. On je tada tražio da ga pošalju ili u Slovačku ili u Hrvatsku. I Gestapo je odlučio da ga pošalje u Hrvatsku. Pošto je Nemcima i Ustašama trebala podrška u formiranju vojske koje nisu mogli da formiraju kako valja. On dolazi tada u Zagreb, vraća se u nekadašnju zemlju, da tako kažem, razbijenu zemlju. Kaže da je Zagreb užasno izgledao, on je pre 10 godina poslednji put tada bio u Zagrebu. Puno različitih uniformi, ljudi sa fesovima, smeća po ulicama. Nije se razlikovao, kaže, Zagreb od nekog drugog grada koji je bio okupiran, iako Zagreb zvanično nije se smatrao okupiranim gradom. Tu je odmah razgovarao sa jednim svojim prijateljem, jugoslovenskim vojnikom koji je stupio u Hrvatsku vojsku, Nezavisne države Hrvatske, čija žena je bila Srpkinja i kaže da je tu odmah dobio informacije šta se dešava u NDH, mu njegova žena ispričala da je jedva sačuvala živu glavu, isto samo zato što je on u Hrvatskoj vojsci, njen muž, ali da Srbi trpe strašne pokolje, represalije. Onda je njemu ostalo, jel te, jedino to da se prijavi u vojsku koju nije želeo da se prijavi. Otišao je kod komandanta vojske, to je bio general Marić, koga je on znao od pre, ili on je bio jugoslovenski oficir, i za koga je smatrao da nije nečastan čovek, i Marić ga je neko vreme pokrivao. On se nije prijavljivao u vojsku, pravdao se bolešću, a ovaj je uspevao nekako da to pokrije svojom neažurnošću. Međutim, sam Marić mu je rekao da postoji veliki sukob u Hrvatskoj vojsci između Ustaša s jedne strane i bivših austrougarskih oficira, i s druge strane ovih koji su okupljeni oko njega, to su bivši jugoslovenski oficiri, koji su tu nezavisnu državu Hrvatsku doživjeli kao jedan deo Jugoslavije koji je očuvan. I taj Marić, kao što znamo, on je ubrzo i počišćen iz Hrvatske vojske i onda će Ustaše u potpunosti preuzeti celokupnu upravu nad vojskom. Vauhnik je u to kratko vreme, par meseci, obavljao dužnost koja je bila neformalna. Nije on bio formalno član Hrvatske vojske, jer general Marić mu je namestio u suštini da on bude neko ko će da prima strane atašeje koji dolaze u nezavisnu državu Hrvatsku. I u sve vreme je on u stvari čekao svoju vezu, jer on je bio svestan da su ga Britanci negde, verovatno je on i ranije stupio u vezu sa britanskom obaveštajnom službom, ali da su ga Britanci pripremili da on u Zagrebu dobije neku sledeću poruku šta treba da radi. I on je sve vreme čekao poruku. I ta poruka je na kraju i stigla. Stigao je jedan jugoslovenski bivši takođe oficir, koga on nikada mu ne navodi ime, samo kaže inicijale AA, koji ga je sačekao u njegovom stanu i koji mu je rekao da oni moraju obnoviti obaveštajnu službu za račun Britanaca na prostoru tom i da treba da ide u Ljubljanu sa njim, pošto je Ljubljana tada centar obaveštajnih dešavanja na ovim prostorima i Britanci su i predvideli Ljubljanu da ona bude to u slučaju nemačke ekspanzije na ovim prostorima, što se i desilo. On je svoju sestričinu koja je tu živela, koja se zvala Melita, ostavio da bude šef praktično obaveštajne službe, njegove obaveštajne službe u Zagrebu. Njegova sestričina inače takođe bila udata za jugoslovenskog oficira koga su Ustaše ubile, zbog toga je mrzela istinski Ustaše, i ona je perfektno vodila tu obaveštajnu grupu, razgranala njenu mrežu, pošto je muž bio obaveštajac, znala je kako treba da se ponaša, kako treba da održava tajnost. On je otišao u Ljubljanu, tamo je neko vreme proveo u sanatorijumu zbog zdravstvenih problema. Kasnije, do kraja svog boravka u Ljubljani, on će biti u nekoj pilani kao službenik, što mu je bila kamuflaža, a sve vreme on je praktično razgranavao tu službu zajedno sa tim izvesnim AA. Služba se razvila u Trstu, u Splitu, u Beogradu, uspostavio veze sa Dražom Mihajlovićem, svi znamo kasnije iz četničkih dokumenata da je on bio imenovan od Draža Mihajlovića 1944. za komandanta Jugoslovenske vojske u otadžbini za Sloveniju, pod kodnim imenom general Račić. I druga kodna imena su korištene. Isto tako, on je održavao svoje veze sa prijateljima u Minhenu i uspostavio ponovo veze sa prijateljima u Berlinu. I sve informacije koje je dobijao, on je slao opet Britancima. Inače, uzeo kodno ime BBZ po jednim novinama berlinske, berzanske novine. Kodno ime, kako je on rekao na ćirilici, bi to BB bilo VV, Vladimir Vauhnik, a to Z, Zeitung, bi bilo u stvari Zagreb. To je uzeo kao kodno ime. I opet je slao informacije i sve je išlo svojim tokom, dok, kako kaže 43. Churchill, nije doneo odluku da podrži komuniste, da ne podrži
da ne podrži Dražu Mihajlovića, što je bilo kobno za čitav njegov pokret, jer su komunisti počeli da odaju njegove agente i tu je pretila da će cela služba bude razbijena. 1944. je posebno strašno bilo što je razotkrivena grupa u Zagrebu, okupljena oko Melite, jer se ona zaljubila u jednog mladog doktora koji se ispostavilo da je radio za komuniste. On je prikupio podatke o njenim doušnicima, poslao partizanima, partizani su žarko želeli te podatke, međutim, Nemci su prestreli tog kurira, ubili ga i uzeli mu dokumente i uhapšena je Melita i cela služba u Zagrebu. Oni su brzo osuđeni u kratkom jednom procesu, Melita je streljana na Maksimiru, brat je inače na rukama, on je našao u grobnici koja nije bila ni zakopana, preneo do groblja u Zagrebu da je sahranjena. Vauhni kaže da je 1000 ljudi bilo na njenoj sahrani, što ne možemo proveriti, ali kaže da su danima kasnije ljudi donosili cveće na njen grob i da se tu našla i jedna zlatna medalja Jugoslovenske vojske za hrabrost, da je neko ostavio tu medalju. On je tada, posle razbijanja grupe u Zagrebu, i on i ja su shvatili da ne mogu ostati više u Ljubljani, da moraju da beže. Otišli su za Veneciju, iz Venecije za Milano, odakle su ih Italijani, krijumčari iz Italije, prebacili u Švajcarsku. Na taj način on je došao praktično u Švajcarsku sa jednim koferom, koji je poneo je 3 kofera, ali su krijumčari uzeli 2 usput, tako da sa tim jednim malim koferom, gde su mu bilo dokumenta, je došao u Švajcarsku, predstavio se, oni su ga naravno odmah prema dokumentima prihvatili, nije bilo više nikakvih problema za njega dalje, ali u zemlju se više nikada nije vratio. Posle Švajcarske je otišao u Argentinu i tu je u 58. godini života i umro. Veoma rano, ali s obzirom šta je preživeo, možda je pitanje kako je i toliko godina doživao. Uglavnom, mislim da je biografija čoveka o kome sam danas pričao ne samo zanimljiva, već i govori o čoveku koji je bio izuzetnih sposobnosti i zaslužuje da bude upamćen, sigurno da se pominje, to je ono najmanje što možemo da uradimo. I drago mi je što smo se mi okupili danas ovdje i razgovarali o pukovniku, kasnije generalu Vauhniku. Hvala vam na pažnji.